Da li ću da recenziram The Last of Us? Kao i za prethodne stvari, i na ovo sam odgovorio u istom videu, znači svi ovi klipovi su iz istog videa, tako da ako vas zanimaju odgovori na najčešće postavljene pitanja, samo pogledajte taj video, on će biti u deskripciji, zajedno sa svim klipovima iz tog videa posebno odvojenim, ako vas zanima da opet pogledate posebno, ali ovo sam rekao na tu temu. Kako biraš šta recenziraš? Ja ne biram ništa, sve je na vama. Svaki put kada vi napišete neki predlog za film ili igricu, ja ga kopiram u tabelu. Predloge uzimam samo iz komentara na svojim videima na YouTube-u, radi lakšeg praćenja ko je šta predložio. Predloge sa ostalih izvora ignorišem. Kada zabeležim vaš predlog, ostavim like na komentar. U tabeli imam formulu koja broji koliko puta je šta predloženo, ali ukoliko je ista osoba predložila nešto više od jednom, to se računa kao samo jedan predlog. Kada dođe vreme da napravim anketu, što se obično dešava nakon što završim recenziju za prethodnog pobednika, iz tabele uzmem 5 igrica ili filmova koji su u tom trenutku najviše puta predloženi. Vi onda glasate za pobednika i šta god pobedi, to recenziram. Ako je igrica u pitanju, onda je i streamujem, a te streamove prepoznajete po tome što na njima nemam facecam i alerte u toku igre. Eto, znači čuli ste kako da predložite igru za recenziju. Što se tiče konkretno The Last of Us, da ne bude da ti nisam odgovorio, ja sam pokušao da igram tu igru, ali jednostavno nije dobro optimizovana za kompjuter. Neću da igram emulator, neću da kupujem konzolu da bi mogu da igram, ako ne mogu da igram igricu, neću da je recenziram. I isto tako nemam neku pretaranu želju da igram ovu igricu, mene ne interesuje. Tako da, ako pobedi na anketi, onda ću da recenziram. Ako ne pobedi na anketi, onda neću. Isto važi i za sve ostale igrice, tako da ne morate da mi pitate pojedinačno. Ja zaboravim da upalim muziku. Evo ide muzika. Sljedeće pitanje.